odakle dolazi? Marija Veljković, dolazim iz Gimnastike Babarić. Evo reci mi, kakvi su ti utisci sa današnjeg kampa, da li si nešto naučila i koliko je sve to bitno za razvoj i ritmičke gimnastike? Pa, veoma dugo treniram gimnastiku i mnogo mi je bitno što sam danas ovde, jer sam mnogo nekih novih stvari naučila i radila smo neke stvari koje inače ne radimo toliko često, kao što zagrevanje sa rekvizitima, sa teniskim lopticama, neke vežbice i mnogo mi je bilo zanimljivo da sve to vidim i naučim. Recimo, jesi učestvovala na nekim takmičenjima, da li imaš neke nagrade i koji su tvoji planovi za dalje što se tiče ovog sporta? Jesam, imamo stalno takmičenja, krenula su normalno, da kažem, tako da maltene svakog vikenda idemo, imamo uspehe. Zašto si se baš odlučila za ovaj sport? Pa, od malena sam krenula sa detkom, to mi se svidelo, bila sam veoma mala, sam samo 3 godine i eto, do sada sam. Kako su tvoje iskustva sa ovog kampa? Da li si naučila nešto novo? Kako je on protekao i šta ti se najviše dopalo? Sada, dopalo su mi se najviše one igrice kao sa dobacivanjem, ali naučila sam mnogo toga. Nisam znala, na primjer, da se premet, kako da uradim, baš mi je bilo zanimljivo. Reci mi, koliko se dugo baviš ritmičkom gimnastikom? Tvoji roditelji su takođe u tom sportu, je li tako? Da. Pa ja se bavim 8-9 godina. Jer kad sam napunila 2 godine, malo me vodila na trening i ja sam tako vežbala. Šta najviše voliš u ovom sportu? Koje vežbe, sa kojim rekvizitima najviše voliš da radiš? Najviše volim da radim sa vijačom i sa obućom. Da li su bila neka takmičenja, neki uspesi? Šta bi izdvojila?